Članovi porodice Vidaković iz Donjeg Tavankuta pre 12 godina tragali su za novim poslovnim izazovom, odnosno načinom da podignu vrednost zemljišta koje im je bilo na raspolaganju. U kraju već poznatom po voćarskoj proizvodnji bilo je jasno u kom će se smeru priča odvijati, ali je trebalo odlučiti kojoj voćnoj vrsti ukazati poverenje. I odluka je pala. Tri sorte višnje našle su svoje mesto na imanju naših domaćina. Dve sorte su mađarske, to su konzumne. Erdi Botermo na mađarskom ili kod nas se zove Erdi Berti i Uifehir Firteš. Znači obe su dosta rane sorte i samo služe za konzum. Treća sorta je oblačinska, to je industrijska sorta koja ide direktno u industriju, ne koristi se ni za što drugo i uglavnom je prodajemo ovde u Srbiji. Na 15 hektara prostire se ova plantaža višanja na krajnjem severu države, a posle više od decenije rada i iskustva iskristalisalo se šta se od koje sorte može očekivati i da li je njihov poslovni potez bio ispravan. Prva stiže Erdi Berti. Pokazala se porodnosti baš i nije jako dobra, s obzirom da je rodnost malo slabija, ali cena joj je skuplja s obzirom da je prva i onda tu dobijemo neku kompenzaciju cene i količine, tako da u principu budemo zadovoljni. Što se tiče druge sorte, ona ima dosta dobru rodnost i cena joj bude prosečna tržišna jer je već u sezoni kada je na tržištu ima i drugih sorti višnje, tako da zadovoljni smo sa tom proizvodnjom. Što se tiče oblačinske, ona uglavnom varira i jedna godina je tražena i na tržištu možemo postići dobru cenu, ali se zato desi da dešavaju se godine kad na tržištu uopšte ne treba i cena bude toliko niska da nam se iskreno ne isplati ni berba ručno. E sad mi smo razmišljali mnogo o tome i odlučili smo da kupimo berač za višnju. U stvari zove se tresačica koja može sa par ljudi, znači da se obavi berba na naših 5 hektara i tu smanjujemo cenu berbe. Nekih 3-4 dinara nas košta berba i onda možemo da, znači sa tom cenom koja je niska, možemo da pokrijemo naše troškove proizvodnje. A sada, nažalost, već dobro poznata tema koju je nemoguće zaobići. Ledeni april. Mesec koji je bez sumnje mnogim voćarima uterao hladnoću u kosti i dobrano pomrsio račune, ostavio je posledice i u ovom bačkom višnjaru. U opršivanju smo imali jako loše vreme. Za prvu sortu nam je bilo dobro vreme za opršivanje. Uneli smo i bumbare, tako da su oni dosta doprineli opršivanju prve sorte. Međutim, za drugu i treću sortu je bilo jako hladno i duvao je vetar, tako da smo jako slabo uspeli da doprinesemo opršivanju i neće biti neka godina što se tiče roda. Jednostavno nije uspelo opršivanje. A kada dođe vreme da se crveni plodovi oberu i u beričetnim i onim manje rodnim godinama, oko 200 berača vredno i pre svega pažljivo radi, jer zahtevan kupac čeka robu. Orijentisani jesmo, s obzirom da je ovo konzumna višnja na rusko tržište. Dolaze kod nas firme koje izvoze i nude nam cene. Nekad dođe direktno neko iz Rusije koji ima ovde neko zastupništvo pa se dogovara sa njim ili jednostavno ljudi koji se bave samo izvozom, jer mi ne možemo da ispratimo berbu i izvozu isto vreme, tako da je to baš nemoguće jer višnja je kratkog maha, jednostavno ona ne može dugo da stoji, da čeka, a mi moramo da budemo svi u berbi. Znači, cijela porodica je aktivirana. Da u buduće ne bi zavisili isključivo od volje ruskih kupaca, Vidakovići su rešili da raskrče put i u drugom smeru, ka zapadnom tržištu i time i sami diktiraju pravila igre. A do tog cilja lakše će se stići kada se proizvodnja podigne na viši nivo. I baš na tome se trenutno radi. Jako smo dobro informisani što se tiče IPARD fonda, jer smo baš zainteresovani za neki projekat. Razmišljali smo u budućnosti možda da napravimo neku hladnjaču sa nekom malom preradom. Baš zbog toga što ako se desi da je niska cena višnje, da nemamo trenutno kupca, da ipak je preradimo, da nešto uradimo sa njom, da osiguramo našu proizvodnju, jer ona nije nešto što može da, pogotovo konzum, ne može da stoji. Ne može da se zamrzava i ne može da se koristi u preradi nekoj velikoj. Tako da može samo trenutno da se preradi. Kako bi bili još prepoznatljivi i konkurentni igrači, naši domaćini sa kolegama iz tog kraja osnovali su Udruženje višnjara. Jedan, ali veoma značajan korak u daljem radu.
Međutim, ovde se priča ne završava. U ovom porodičnom višnjaru biće još posla, jer će novi zasadi biti u punom rodu za 4 godine, pa se sa pravom može reći da se ova biznis avantura tek zahuktava.